kad lišta preći isto da. Moj slatki, dobro bi došao. E, bolje vas našao. Nema. Super. Vratio se Šime. Super, ti si Lili zdali neki sreća za 10 nova godina. Imamo, isto. Koji bi ti htjela vidjeti. A, vidite. Nema, ovo je. Ajde, vidiš kako bi je stavio. Ovo je, dobro. Ajde, sunčo. Nemoj, nemoj da. Rekao mi je ovo. Ne, rekao. Na me. Da, ko to? Ono? Ajde, ajde, ajde. A nema, ajde, nema razlike više. Ajde. A-a. E, to je da se zna. Za razliku za neke godine. Ajde. Znaš šta, okreniš se i napravi ona te četiri koraka tamo kada izlaziš. Ono. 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 Da, da. Ali bez ambalaže ne bi bilo. Mislim da se zna. Što kaže, šok podvučeno žutim, ono ga podvučeno crnim. Zbog kvaliteta. Super. Tako da se zna. Rekvizite ćemo. Da ti znanje je da znanje. To, ima. Ajde, žive. Čekaj, Brana kaže, šta bi se dobro? Da bude tvoje miri, Milinko, živ, izdrav i da se ogranji bude i moj da dobro došao. Danas idemo prstenje. Ja popila sve. Sada tanka sve. E, tako, te ljubi. Tako. Ti meni živi, da. Dobro je, dobro je, super. Evo vama, ova čaša, lakše je to ovako izvesti. Da, daj, malo da odmijem. Daj meni moju čašu, Banja. E, to je tu. Aha, gore, ti si imaj ogledalo to prera. A kako ćeš ti? Jeli, finiša. Evo ovako će, gledalo sam. Ali ogledalo snimaj. Ogledalo snimaj. Ja sam taj kadar već shvatao jedan. Ajde, to je snimo. Nije to meni prvi put. Pa to je. Pa dođi kućiće ovdje. Kale? Gap kaže, ono. Ne, nije prazno, nije. Sada se ćemo, jako je. Sada se ćemo, ono. Hvala mama, snima. Ovo je sad kod mene. Snima, da ne bih vrat, snima. Ništa, da ovdje. Da ne bih tebe pusti i to. Da, dobro je, sve se da. Boga mi. Evo, kako se snima? Bitno je. Već ću uži gledat. Čašu iz uvezira i ono. Gde su drvene one? One su tamo, one su pomoćne, one su tamo žoško za njih. Da ih oblaš kadriram tamo. Evo da vratimo. Vidite malo. Ali mogu samo cestu do kadar i do... Daj mi ga. Onoliko mogu da nasluši, ja. Koga kako je Eki otišli? I samo mi se zamolio da napraviš taj napor pred ovim skupom. Ti se samo ti kažemo, Eki, kako smo otišli? Proći do vrata u jednom tu. Jeke, recimo onda kako smo otišli, u ovo doba, znaš što su jeli plastiće pečenje. Možda si na jedno. U ovo doba, prije 20, što nam 25. Možda što jedno, ne? Ne, ne. Nemoj. Dolazimo 25. u trenu isto vreme. Ne, rizikovat, jel? Nemoj ti. Ali, pošto smo pričali u autu, to možda što mi neko ne zna, se te nada sigurno, da je praktično, da je išla ona varijanta, sad bi tek trebalo se da ide. Pripreme za put bio. Jel ovdje vam se sve upano? Sad bi bilo da se kreće, a ja krećem u novi. A on kreće novim čarapama. A ja novim čarapama, novim titolom, novim životom. Sretite ti Gilje Jankovića. Hvala, prsvetu mangu. Hvala, nabavljač. I on nabavljač. Hoćemo li sad jednom vrata? Molim se, pozdravim. Bilo je pozdravim. Bilo je to sve. On je bio transportni radnik, u stvari. Nije. Ništa nije bio što se tiče prevoza, on je bio samo na kraju. Ovo je nama glavno. Niko meni nije trebao. Niko meni nije trebao da te cipele. I vođa. Cipele su bile... Ne, ja kažem, nisam htjela da idem nikoga da malo tretiram, ja znam što tražim. Kada bi urašili samo, tiži glav. Ja znam koje moram raditi. Ovo je cipala na stolo, pa ma gleda u izu. Nema dizajnja glavna. A to što je ona mene sinoć muvala u onome trolejbusu i htjela da mi zvoni cipele, to ništa ne. Bilo i toga? Pa znaš koja guza u troli bilo? Čoveče, čistitili smo kuću. Zavisite da sam došao gore, a ne vide se obade rupe na kuci. A gdje su? U Banja Luci.
Ovo je sad povod da se proslavi. Znači, nisam nevrata, ja sam nisam stana nazad. Prvi put sam slavila u životu srpsku novu godinu, Jenki. Čekaj. Ovo je... Sada mali je poražka, mi imaju, ne upravo, a? Da je potpuno... Pravo poražka. A ti zgodan čovječe. A ovo je, kako kaže, talisman. Ukradoš je ga na operaciji majku. Nemo mi te vraćati. Putujući manekin. Putujući, mislim. Šetajući. Ona će na njoj kasete. E, zato se ovo snimate, te nazva. Na njoj kasete, da. Dugo sjećanje. Ona samo viče u telefon. Jest, jest. Da. A vidi se da pola ne veruje. Imamo toga, svi. Thank you.
Ja sam bilo. Pa iće, ono, ruku, da, i potim preko...